Luka Milivojević posetio je klub koji je napustio sa 17 godina kao talentovani fudbaler. Igrao je za beogradski Rad, Crvenu zvezdu, Anderlecht, a sada nastupa za grčki Olimpijakos. Ima i nekoliko nastupa za reprezentaciju Srbije. Takođe mi je posebno drago što vidim ove mlade fudbalere ovde. I isto tako sam i ja u njihovim godinama počeo u ovom klubu i drago mi je da kažem isto što se neko setio nas koji smo ponikli ovom klubu i drago mi je što uvek kada budem došao u Kragovac ću moći doći ovde u klub koji smatram na neki način i svojim, jer sam ovde poniko napravio, da kažem, svoje prve fudbalske korake. Luka Milivojević je delio autograme i odgovarao na pitanja znatiželjnih članova najmlađih selekcija fudbalskog kluba Radnički. Mladi fudbaleri imali su priliku da čuju savete kako da postanu uspešni igrači, kao i da saznaju mnoge detalje iz profesionalnog fudbala. Ovo je neka nova ideja omladinske škole Radničkog da kažemo sva naša deca koji su ovde ponikla igraju sad širom Evrope i sveta. U svakom trenutku kad budu dolazili ili na odmor u svoj rodni grad da budu gosti ovog kluba. Prvi na moje veliko zadovoljstvo je Luka Milivojević. Nadamo se da ćemo u narednom periodu ugostiti Filipa Kostića, Tomovića i Pejčinovića. Da ne nabrajam sve. Direktor omladinske škole Radničkog uručio je Luki Milivojeviću plaketu i dres Radničkog sa njegovim imenom. Milivojević je klubu poklonio dresove Anderlehta i Olimpijakosa.